Delić kulture Španije, Velike Britanije, Francuske, Italije u GIM teatru u Knjaževačke gimnazije. Pesme, stihovi, odlomci iz književnih dela, poznate sentence na latinskom, žargon u zemljama Evrope, kako strepnja Desanke Maksimović izgleda na francuskom, zvuci popularne muzike. No, ne da poš pa. Pour lequel et pourquoi ça? De loin, tout est comme une étoile brillante. De loin, c'est le monde qu'on admire tous. Non, ne me laisse pas boucher tes yeux. Ne, nemoj mi prići. Našto to i čemu? Iz daleka samo sve ko zvezda sja, iz daleka samo divimo se svemu. Ne, nek mi ne priđu oka tvoja dva. Učenje stranih jezika je i zadovoljstvo i potreba, kažu gimnazijalke. Učenje stranih jezika zapravo predstavlja upoznavanje sveta, jer gde god da odemo, treba nam barem jedan jezik koji nije maternji. Ali da bi se učio strani jezik, treba dobro da se zna i sobstveni. Naravno, što se bolje zna sobstveni maternji jezik, to će se bolje znati i strani, jer što više izraza znamo na maternjem jeziku, to ćemo više znati i na drugim jezicima i tražiti njihov prevod. Jedno vreme prošle generacije su učile ruski jezik, ali sada više mislim da nemamo tu mogućnost, ali to bi bilo lepo, to bih, na primjer, voljela. Pošto mi se jako sviđa ruski jezik. Da bi se dobro znali strani jezici, treba dobro da se zna i maternje. Slažeš? Tako, od toga se počinje. To je najvažnije. Prvo maternje, pa onda svi drugi. Sve veće interesovanje za savladavanjem nekog od stranih jezika i deci to dobro ide, kažu profesorke. To naravno ne znači da se zapostavlja maternji jezik, naprotiv. Sve je veće zainteresovanost za učenjem stranih jezika, dakle u gimnaziji imaju zadovoljstvo raditi. Ne samo učenici sa jezičkog smera, no generalno pokazuju veliko interesovanje. I ne samo za one jezike koji su, da kažem, aktuelni, već, evo čuli ste, u programu je bilo i pesama na italijanskom jeziku, na španskom. Dakle, zadovoljstvo je zaista raditi sa njima. Učiti strane jezike je lepo, ali je govoriti maternji jezik dužnost. Da bi se dobro znao strani jezik, valjda bi prvo trebalo se naučiti dobro maternji jezik i mi to radimo na različite načine, ne samo kroz nastavu i kroz puke časove, nego evo kroz vannastavne aktivnosti, kroz sve ono što bi moglo da im bude na neki način interesantno, a da opet lakše savladaju ono što bi svakako trebalo da savladaju i što će im trebati ne samo za školu, nego za život uopšte. Mali višejezični program Knjaževačka gimnazija priredila je kako bi svojim đacima skrenula pažnju na lingvističko bogatstvo starog kontinenta, kao i na potrebu učenja stranih jezika, a time i poštovanja vrednosti različitih kultura.